slušajte internet radio Snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaganaroda.se. Ja vozim Stelta 117A, nevidljivog, taj ponos na toa, i gađam bombama po Srbima. Ali jedne noći primećen sam ja, iznenada, uz pomoć radara ili nečeg drugoga, jebem li ga. Znam samo da me neko rosno zajebo, kao ne radim taj peveo. Mora kad puće nešto odozdo i razvali mi kvačilo, ne bi divo steltovo. Još šta me snađe, plakao sam ja, dopadao sam dole prema njivama, prepunih seljaka sa vilama. Olešiće me četaratara, kad me uvate negde usred atara, zbog onog svetskog žandara, onog Clintona. Al srećom, evakuisan sam ja sa 32 helikoptera. E sad, što Srbi dole gledaju u mog bombardera, nevidljivo, šta da radimo, zrušenog, slomljenog i pokojnog. More samo da sam znao ja za to, da još im radi taj peveo. Niko živ me ne bi natero, da ratujem za neko tamo Kosovo. Jer nisam siguran nigde je to. Ne, ja stvarno ljudi nisam siguran i ne znam gde je to. Gledao sam neke mape, ali znam samo da je tamo daleko. I nek sad ide malo tamo onaj što je mene tamo poslao. Ja se dole ne bih više zadržavao. Radije bi se vratio u svoj Colorado. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, pomaže Bog. Ovo je emisija Duša Ćirilice koja se emituje svakoga četvrtka u 20:15 na Slobodnom srpskom radiju Snaga naroda. Kažemo da je slobodan i da je srpski, kao što vidite, u vreme kada se obeležava početak, odnosno godišnjica NATO agresije na našu zemlju. Slobodni smo i da pustimo pesmu koja je u to vreme dizala moral našem narodu i koja je činila to da skupimo snage i da na jedan zaista zadivljujući način pokažemo ko smo i šta smo. Kad pričamo o slobodi, kad pričamo o ćirilici, kad pričamo o našoj kulturi i o svemu onom što nas čini pravoslavnim Srbima, moramo pre svega da budemo slobodni. Ovaj radio je slobodan, ova emisija je slobodna, pa ćemo tako večeras govoriti o tome kako je taj nevidljivi zlikovački avion oboren iznad atara sela Buđanovci pre 15 godina, jer prošla emisija koja je išla u četvrtak 27. marta se poklopila tačno na dan i u minut, što bi se reklo, kada je taj avion pogođen od strane naše protivavionske odbrane i čovek koji je najzaslužniji za to obaranje, rukovac gađanja i član te posade, oficir, tada major, je li tako? Potpukovnik Đorđe Anišić, ja se izvinjavam, bio je normalno sa svojim drugovima ratnim, a večeras je sa nama u studiju. Gospodine Anišiću, dobroveče. Dobroveče i vama i vašim gledaocima.
Evo, mi smo... Slušalcima, da, pardon. Da, da. Evo, pričat ćemo posle o tome zašto spominjemo o gledalaštvo i zašto spominjemo televiziju. A prvo, ova emisija i ovaj radio se sluša širom kontinenta u našoj dijaspori. Tema je interesantna o kojoj ćemo večeras govoriti, a mi uvek koji se borimo za srpstvo i koji se borimo za srpsku ćirilicu kažemo da je taj avion koji je pao, koji je došao iz latinskih zemalja, jer ako si Srbin ne veruješ latinima, ne pišeš latinskim pismom, taj avion je dakle oboren ćiriličnom, jel tako, ruskom raketom Neva. Prvo nam recite kako izgleda ta raketa i šta na njoj piše. Pa dobro, to su klasične oznake na toj raketi, naravno ispisane na ruskom jeziku, a pošto Rusi pišu ćirilicu kao i mi, onda je logično da su oznake ruske i pisane ćirilicom. S druge strane, po starom dobrom običaju raketaša, svaka raketa se krsti pod znacima navodom ženskim imenom. Tako da naše te dve rakete prve koje smo lansirali na F-117 i srušili ga, tada još nisu imala imena, ali kasnije su rakete dobile ženska imena nama dragih osoba i praktično su ispraćale, znači, te NATO lovce sa našeg vazdušnog prostora. Dakle, potpukovnik Đorđe Aničić u to vreme, znači to je bila noć 27. marta, je tako, 99. godine, i vi ste bili dežurni. I evo ukratko nam objasnite kako je to izgledalo. Pa ja bi se vratio samo malo unazad, možda na to popodne. Ja sam bio kao rukovodilac gađanja, znači komandir te jedne borbene posluge, i bio sam sa svojom posadom do 12 sati, od 14 do 20 časova sa raznih lokacija u Sremu, praktično sa tri lokacije. Zračili smo u više navrata i ta aktivnost je trajala otprilike do 20 časova. Zračeno je imitatorom radarskog zračenja ka pretpostavljenim položajima Avaksa. Naravno, Avaks je snimio i uhvatio te pozicije i pretpostavljali smo da ćemo, čekajući u zasedu tu noć, imati šansu da otvorimo vatru na neki od neprijateljskih aviona nad našim prostorom. I to se zbilja i desilo. Znači, ja sam ušao u stanicu za vođenje raketa u 20:30 i praktično u 20:41 na azimutu 195, još i dan dana se sećam, na daljini 23 km uočio sam tri cilja. Stelt je smanjena uočljivosti, smanjena vidljivosti, ali obučena posada može i tekako na osmatračkom radaru. On se zove nevidljivi, je li tako? Pa, stvarno, kako je nevidljiv ako ga Srbi mogu pronaći? Pa znate šta, on je smanjena radarske uočljivosti. Praktično izrađen je tako da je prvo ta oplata prefarbana u više slojeva, zatim razrešena je geometrija krila, zatim to je neka sačasta izrada, tako da i taj talas elektromagnetni kad uđe u to krilo i tako dalje, on više ne može da se vrati i radar nema tu povratnu informaciju. Mi smo u to vreme imali zastarele ruske raketne sisteme, kao što pretpostavljam i danas nemamo ništa novije, pa smo tim nekim starim radarom metarsko talasnog područja uspeli da rešimo to pitanje o vidljivosti vidljivosti. Tako da je nevidljivi postao vidljiv. Pa naravno, ja verujem da su konstruktori njegovi, kad su opitovali, verujem da su opitovali stelt u nekim drugim, sa nekim drugim novim radarima, sa različitim talasnim područjima, ali očito da nisu testirali te stare metarsko talasno područje i u stvari to je radar koji ga, znači, sasvim normalno vidi. Odraz je nešto smanjen, ali recimo rukovac gađanja... Radari su ruske proizvodnje. Da. Pa kompletna ruska tehnika, to je zapadna oznaka SAM-3, inače ruski raketni sistem S-125M M1. I znači, uočio sam ta tri cilja, rekao sam tada
pošto se sticajem okolnosti na stanici našla dva rukovodca gađanja. Ja sam došao kasnije zbog te obaveze koju sam imao i uspostavit će se da su steltovi tu noć bukvalno došli tom linijom kojom sam ja u toku dana zračio sa ovim operatorom, sa imitatorom radarskog. Sad ja sam laik, ali mene zanima, da li ste vi kad ste zračili u toku dana, da li ste se vi bojali da će vas oni tražiti i gađati, jesu mogli da vas zabeleže? Pa to i jeste bila ideja da nas zabeleže, ali s obzirom da su u tim prvim danima rata imali otprilike dva ta aviopoletanja, jedno je bilo noćno, ja verujem da se vi jako dobro sećate, u 20 časova je bila prva vazdušna opasnost i druga je bila negde od 3 do 5. Tako da su u tom početnom vremenu rata imali dva aviopoletanja, tako da nismo naravno očekivali da će oni za tako kratko vreme u tom periodu našeg zračenja sa imitatorom biti u stanju da dignu avijaciju, da nas nađu i da ispolje dejstvo po nama. Naravno, to je imitator koji je prenosiv, znači on se jednostavno stavi na vozilo, odete na neku lokaciju, montirate ga, udaljite se od njega, izvršite u određenom vremenu na nekom azimutu zračenje, pomerite se na neku sledeću lokaciju i mi smo to upravo radili. I znači, kasnijom analizom otkrivanja stelta i njihovom putanjom uspostavila se da su bukvalno išli tom linijom našeg popodnevnog zračenja, a to je otprilike, pošto smo mi ratovali na teritoriji Pećinačke opštine, to je otprilike linija Dobrinci-Pećinci-Subotište. Znači, bukvalno tu, a s obzirom da smo mi bili locirani, raketna jedinica, znači prava borbena jedinica, bili locirani u ataru, u sela Šimanovaca, znači mi smo i pucali iz Šimanovaca. No da se vratimo na samo Baranje. To je ono što je vrlo interesantno. Interesantno u smislu što je u javnosti do sad egzistirala samo jedna priča da je bio samo jedan rukovac na gađanju, drugi rukovac nikad nije pomenut. Znači definitivno bila su dva rukovodca gađanja i oba rukovodca gađanja su komandovala prilikom rušenja stelta, borbenoj posluzi. Šta je tu još interesantno? Tu je mnogo interesantno ono što ljudi su upoznati u principu sa dosta stvari. Jeste, vi ste napisali jednu knjigu Smena, da, imao sam prilike da je čitam. Pričat ćemo i o njoj. Interesantno je tu da je u tom prvom bojevom gađanju, znači ja sam bukvalno prepolovio predratni školski knjiški ciklus gađanja. Jer vi imate tamo kad izučavate pravilo gađanja, vi onda imate uslove gađanja, pa se kaže u uslovima primjene protiv radarskih raketa i tako dalje, ciklus gađanja je tako, gađa se tim metodom, smanjuje se verovatnoća uništenja cilja, potrebno je lansirati više raketa i tako dalje i tako dalje, da ne zamaramo sada, slušao se sa tim tehničkim detaljima, ali znači pa onda se nadovezuje vreme potrebno za gađanje jednog cilja, pa posle starta prve rakete po nekom automatizmu, ukoliko nije ručno lansiranje, druga raketa ide posle 5 sekundi, ta vremena se sabiraju i dolazimo do nekog ciklusa gađanja. Da kažem vrlo jednostavno slušalcima šta je ciklus gađanja, znači vreme potrebno za gađanje jednog cilja i prenos vatre na sledeći cilj. To je ono što je sasvim dovoljno da ljudi shvate o čemu se radi. Znači, izučavajući i razmišljajući kako da ustrojim te borbene radnje, namerno pričam u jednini, zato što je to nešto što sam ja patentirao, naravno nikad to nije rečeno, ali ja to, napisano je u ratnom dnevniku i to je ono što će istorija izučavati. Šta je bitno? Zašto sam formulisao neku krajnju granicu? To je otprilike neki 25 sekundi. Znači, prvi put u borbenim dejstvima se javlja ta neka zamišljena vremenska granica od 25 sekundi. Zašto ona? Pa zato što avion u letu, znači lovac neprijateljski u letu, on ima u sebi kompjuter i on veoma brzo u roku od par sekundi lista preko stotine hiljada informacija i tako dalje. I on će onda, znači, vrlo brzo znati kome je na nišanu, koja je otprilike udaljenost, koja vrsta radara, koje je naoružanje u pitanju i tako dalje, i onda će
lansirati HARM, to je protivradarska raketa, znači raketa vazduh-zemlja, koja će vrlo brzo doći do borbene posluge i eliminisati borbenu poslugu. To vreme, od momenta kada on dobije prvu informaciju da je nekom na nišanu, znači i vizualni efekat i zvučni, jer njemu u slušalicama tamo samo pišti, pi, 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 i ima svetlosnu indikaciju na svom radnom mestu. On je znači siguran da je nekom na nišanu i to vreme, znači sada, da bi on lansirao rakete, da HARM dođe do nas, je otprilike 25 sekundi. I to je sada ta igra mačke i miša. Ko će prelansirati? Da li ćemo mi njega otkriti nišanskim radarom u vazduhu, lansirati naše rakete, dovesti naše rakete do njega, isključiti se i samim tim izbeći pogodak HARM-a. Znači, to je ključni doprinos ratu i jedan od razloga zašto treći raketni divizion, jedini od svih raketnih diviziona u odbrani Beograda, ratuje svi 78 dana rata. To je ono što mnogi ne znaju. A mene sad tu čudi da taj to vaše usavršavanje načina delovanja i dejstava nije primenjivano na druge raketne divizione. Pa znate, tu govorimo o nekoj staroj srpskoj surevnjivosti ili... Ima svega. Ima svega. Treba reći još jednu ključnu stvar. Zašto jedino treći raketni divizion živi i zašto jedino treći raketni divizion ima uspeha na ratištu? Znači, mi smo ratovali svih 78 dana bez ikakvih gubitaka i u ljudima i u tehnici. Mnogi su bili pogođeni dva put, neki tri puta, i bile su ekipe koje su bile sjajne, znači naših stručnjaka, ljudi iz školskog centra koji su te divizione raketne koji su bili pogođeni na određenim mestima, znači popravljali, radili borbene parametre, provere i tako dalje, i tu tehniku koja je bila pogođena, oni su vraćali u ispravno stanje. U ispravno stanje, jeste. Sada ovo što me vi pitate da li je bilo, pa bilo je sigurno. Bilo je sigurno, a iz jednostavnog razloga, zato što je u jednom momentu komandant raketne brigade, kad je obilazio raketnu jedinicu, onda je rekao, kad je došlo do nekog sukoba između mene i komandanta, kad je tražio da nastavimo da ratujemo dalje, onda je izneo jedan vrlo, vrlo značajan podatak, a to je da ratujemo vrlo specifično, da očigledno da drugi ne ratuju tako kao mi, i on jednostavno ne želi da menja taj borbeni sastav koji je do tada ratovao. A mene sad čudi, znači to je bilo trećeg ili četvrtog dana, tako Đorđe? Da, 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 pa eto, rat je počeo 24. mi smo već 27. Da li su te informacije, kako ste vi to uradili, da li je neko tražio, da li je neko obaveštavan druge jedinice koje su iste namene, znači u sistemu PVO, da li su koristili ta vaše iskustva, da li su mogli uopšte, da li su imali vremena da prilagode taj svoj način dejstava kao što ste vi radili? Pa da, ja ću vam sad reći, znate šta, već treći dan rata, pošto smo ratovali na teritoriji Pećinačke opštine, ja sam naredio da se ode na šumsko gazdinstvo u čini mi se, Kupinovo, i da se donese za zaštitu stanice, da se donese balvanska zaštita, znači to su balvani, mimo formacije, nisu predviđeni formacijom, niti vozilo za prevoz tih balvana, niti ona ruka šumska, ono vozilo ogromno za istovaranje tih balvana i tako dalje. Znači jednostavno je bila ideja da se, pošto je rastojanje između stanice za vođenje raketa, znači tu gde sedi borbena posluga, i tog nišanskog radara nekih desetak metara. I sad zamislite da dođe HARM na taj nišanski radar. U stvari, da pojasnimo stvari, taj HARM, kako on radi? Pa on praktično radi na taj način da vi ubijate sami sebe. Pilot gore nema pilot u avionu, znači nema vremena, niti da ga lansira, nema vremena da ga vodi i tako dalje, nego jednostavno radi se sve automatski. Znači on kad dođe u zonu gde se očekuje dejstvo po avijaciji, on daje dozvolu za lansiranje HARM-u. Onog momenta kad kompjuter da i kaže, prijavi da je nekom, da je ozračen sa nekim nišanskim radarom, sam HARM sleće sa nosača i kreće putem vašeg radarskog snopa. Dokle god vi zračite, da li je to u pitanju
osnovna lepeza ili bočna lepeza, znači vi vodite harm. Ako u međuvremenu prestanete... Ako u međuvremenu prestanete, harm je zaboravio tu zadnju komandu, znači tu zadnju putanju i on ide dalje tom linijom. To je ono što je... Jer vi ste onda tim balonima htjeli napraviti jednu fizičku zaštitu. Fizičku, upravo to. Znači... Zato nije logično. Pa naravno da je logično. E sada, znači, pošto je to treći divizijon prvi primjenio u okviru ove 250. raketne brigade, onda je, ja sam siguran, pošto sam video posle rata na mnogo mesta, slika i tako dalje, da je to naše neko iskustvo prenešeno i na ostale jedinice 250. raketne brigade i da su i ostali primenjivali upravo taj sistem fizičke zaštite tehnike i ljudi. E sad, tu je neko imao više sreće u smislu da je nabavio ta kvalitetnija debla, neki su imali mnogo tanja, pa u slučaju eksplozije harma na tom nišanskom radaru pojedini geleri su se probijali između tih balvana i tako dalje, pa je dolazilo i bilo je situacija da je ranjavana posluga. A što se tiče nas, znači to je prva stvar koja je bila i tu balvansku zaštitu, znači mi već imamo treći dan rata. Znači, to sam odradio prvo. Sljedeće što sam radio, znači na prvom bojevom gađanju definisao sam taj skraćeni ciklus gađanja. Znači, ovo pričamo u jednini namerno, zato što to ne može... Da, zato što to je jednostavno tako. I treća, po meni, kapitalno rešenje borbenog rada trećeg raketnog diviziona i borbenih posluga, jeste rad sa imitatorom radarskog zračenja. Komanda brigade je dostavila prilikom dostavljanja tog imitatora radarskog zračenja, oni su nam dostavili uputstvo kako da ga koristimo i ono je bilo logično, ali ja sam ga u tom borbenom radu i borbene posluge koristio sasvim drugačije. I taj način na koji smo mi ratovali, kako smo koristili, znači skraćeni ciklus gađanja, lansiranja i tako dalje, upotrebu imitatora radarskog zračenja, dovelo je do toga da sam praktično sistemski rešio problem. A zašto kažem sistemski? Zato što smo mi oko nas našli 22 harma. Najbliži harm koji je pao kod borbene posluge, to je bilo u Karlovčiću na jednom položaju, na neki 30-ak metara od nas. Svi ostali su bili nešto dalje. A to govori praktično da je, znači, nađeno sistemsko rješenje. Jer vi ako izbjegnete harm jedan put, dva put, tri put, možemo da pričamo o sreći. Ali ako vi izbjegnete 22 puta harm... To je još veći uspjeh, faktički, može da se meri faktički s ovim što ste oborili, nevidljivi. To što ste 22 puta sačuvali i ljudstvo i tehniku i tako. Tako je. Pa to je najveće bogatstvo. Najveće bogatstvo naše su živi ljudi. Tako. Znači, kompletna ratna jedinica je živa. Eto, a nastavit ćemo razgovor sa Đorđom Aničićem, rukovodcem posade koja je oborila čuveni, nevidljivi, posle jedne muzičke numere. Thank you.
Poštovani slušalci, nastavljamo emisiju Duša Ćirilice. Sa nama u studiju je oficir, potpukovnik, je li tako, Đorđe Aničić, koji je te večeri 27. marta 1999. godine bio na borbenom položaju kada je oboren nevidljivi, a u stvari vidljivi F-117. Ja ću sad, da bi se podsjetili tog vremena, nekoliko rečenica. U tadašnje vreme, predsjednik Srbije bio je Slobodan Milošević. Ko što je mislio o njemu, on je bio tada vrhovni komandant, i šta je on između ostalog rekao: zbog našeg otpora, takvoj sudbini koja je bila namenjena našoj zemlji, mi smo bili izloženi svim pritiscima kojima u savremenom svetu ljudi mogu biti izloženi. Broj i intenzitet tih pritisaka umnožavao se kako je vreme prolazilo. Svoje iskustvo u drugoj polovini 20. veka, koje velike sile imaju u rušenju vlada, izazivanju nemira, podsticanju građanskih ratova, kompromitovanju i likvidiranju boraca za nacionalnu slobodu, dovođenja država i naroda na rub siromaštva, sve je to primenjeno na našu zemlju i na naš narod. Gospodine Aničiću, mi bi sad mogli da malo čujemo nešto o toj posleratnoj priči, odnosno o tome što je mene stvarno začudilo, jer ja sam čitao malo i vaš ratni dnevnik koji ste napisali, i uopšte kad sam video kako je ova druga polovina, kako da kažem, drugi deo komande koji je bio tada, ovaj pukovnik Dani, kojim je on smerom krenuo, onda sam se baš zainteresovao da malo ispratim i da saznam o tim dešavanjem, jer tu meni mnoge stvari nisu više bile jasne. Prvo, začudilo me da neko može da bude prijatelj sa onim koji je došao da ubija našu decu, da razara našu zemlju, da baca osiromašeni uranijum. Evo, jedna mala digresija. Ja sad kad sam dolazio ovde u emisiju, ja i moj prijatelj Miloš iz Surčina, zvali smo jednu našu prijateljicu, Natašu Duganđiju, majku četvoro dece, ona ima negde oko 40 i neku godinu. Zvali smo je da vidimo kako se osjeća, jer je operisana, ima tumor i tako dalje, i šta su joj lekari rekli, da je sve to između ostalog posledica zračenja osiromašenim uranijumom. Dakle, mi toga imamo na sve strane. Ona mi je rekla jednu zapanjujuću činjenicu, da je bolnicu u kojoj je ona bila 7 dana prepona ljudi i žena, pa čak i dece, koja boluju od tih najstrašnijih bolesti. I zamislite, u takvoj situaciji ja da dočekujem one koji su dolazili gore i koji su marširali i koji su se na nebu i šalili se, da, ja sam, to mi je ostala upečatljiva rečenica, jedan američki pilot je izjavio da je gore na nebu iznad Srbije tolika gužva kao na njujorškim ulicama. Hoćete nam reći šta se to desilo kasnije? Zašto vi niste dobili shodno o onim uobičajenim relacijama u vojci? Zašto niste dobili viši čin? Zašto vi niste napredovali? Vi ste uneli i sebe i svoja znanja i sve to što se dešavalo, a sa druge strane se promoviše neko i večeras će biti gost na državnoj televiziji, onaj ko se druži i da ne upotrebljam neke, biram reči, druži i sarađuje sa onima koje dolazio da nam uništava i truje zemlju. Hoćete nam malo te stvari približiti? Pa znate šta, postavili ste mi jako puno pitanja. A, dobro. I ovaj spektar ovaj tih odgovora bi stvarno trebao da bude jako dug. Ovaj, šta želim? Želim samo da se vratim. Želim da se vratim malo unazad, ovaj, o značaju tog našeg prvog bojevog gađanja, i da se vratim da kažem šta je on značio za narod i državu, za vojsku. Ja mislim da je taj događaj koji se zbio 27. marta u 20.42, te nesrećne 99. godine ratne, obeležio i povezao na neki čudesan, volšeban način i narod i vojsku. Pojavila se vera da možemo nešto da uradimo, s obzirom da je ova agresija na nas nezabeležena u istoriji ratovanja. Ako posmatramo u kom bilo
odnos snaga u ljudskom, u materijalnom, u vojničkom, znači radi se o nesrazmernoj upotrebi sile, do te mere da možemo da pričamo o genocidu. Da ne pričamo da je broj tona i tako dalje koji je bačen na ovu državu, da su nam porušili državu, da su nam ubijali ljude, mahom civile, što se pokazalo pogotovo posle dok se vojska povlačila sa Kosova, koliko su ti jalovi bili njihovi vazdušni udari, gde su jedinice na Kosovu posebno bile izložene i šiptarskim napadima sa zemlje i napadima iz vazduha. Ovde oko Beograda gde sam ja ratovao, znači tu je bila samo protivvazdušna odbrana u borbenim dejstvima. Znači jedan nesrazmer odnos snaga. U takvim odnosima, kad se tako jedan mali narod suprotstavi tako jednoj armadi koja je zacrtala da nas pogazi zato što su te godine obeležavali 50 godina postojanja NATO-a i zato što su trebali da pređu iz jedne mirnodopske organizacije u ofanzivnu organizaciju i to su uradili i potvrdilo, tako je. I taj način kako su ratovali sa nama pojavit će se kao neka zakonomernost u svim sledećim ratovima koji su vođeni posle rata u Srbiji 99. godine. Drugi deo pitanja odnosi se kako je taj neko koji je ratovao sa nama, zašto sada se pomirio ili zašto se, bolje rečeno, pobratimio, jer onaj deo što sam ja gledao, ono je stvarno ponižavajući, ono se kosi sa svakim kodeksom oficira. Vi možete nekom nešto da oprostite, ali da nekog nazivate bratom, pa i tu noć kad smo ih srušili, oni su došli da nas ubiju. Ko garantuje ovom narodu i državi da taj pilot nije nastavio da leti i da ubija svih ostalih 75 dana rata? Zašto je to sistem uopšte dozvolio? Ko je to dozvolio da se on ovde šeta? Ali dokle ide i naša neka surevnjivost? Ja sam ostao zapanjen kad sam neki dan pročitao u novinama izjavu nekog seljaka tamo u Buđanovcima, kada on kaže, došao je američki pilot koga su naši srušili, šetao se kroz Buđanovce, tražio je zakopanu masku i pištolj, a mi smo mu rekli da je to davno izorano i nađeno. Rukovali smo se s njime i on je ostao zapanjen. Pa naravno da je zapanjen. Pa koji bi to narod dozvolio i oprostio tako brzo? Pogledajte koliko je prošlo. Dajte da bilo šta. Pa vi pogledajte formulare koje naši ljudi popunjavaju kad traže američku vizu ili kanadsku ili ne znam čiju. Da li su bili u borbenim dejstvima, u kojim jedinicama i tako dalje. Znači, dotle se ide. A mi imamo čoveka koji je bombardovan direktno ovaj narod koga smo oborili. I onda dolazimo u jednu suludu situaciju da imamo čoveka koji ga je doveo. I taj čovek je medijska ličnost novembra meseca pre dve godine. I da bude cinizam veći, nacionalna frekvencija, RTS, snima reportažu u kući Dani Zoltan, gde je američki pilot. A ta kuća koja ima sada 23. obeležava smrt 16 svojih radnika koji su ubili na radnom mestu NATO piloti. I ko garantuje da nije možda i taj pilot? Naravno, naravno. I čiji direktor je jedan od retnih koji je robijao 10 godina, Milanović, robijao, a ovamo imamo pilota koji se šeta po sebi. Da, on je robijao zato što nije izmestio, naredio. Nije nešto i tako dalje. Sad to je sve diskutabilno, šta bi kod, pa i vi, mislim, svi smo bili izloženi tim napadima na bilo koji način, ali to zapanjujuće. Mi s ovoj inače emisiji bavimo kako da sačuvamo duh našeg naroda, znači jezikom, pismom, znači onim osnovnim temeljima, da sačuvamo slobodnu misao, jer ovo sve što se sad dešava, o čemu smo govorili, o tim suludim nekim situacijama, da se dočekuje onaj koji je ovde i dan danas odgovoran za ono što se dešava, jer... Pa pogledajte samo razrušenu zemlju, vratili su nas 50-100 godina nazad, ostali su milion ljudi bez posla, ubijali su naše ljude, ubijali su nam decu. I zato niko nije odgovarao. Okay. Zašto nema? Kada, evo, večeras će biti ta emisija na RTS-u kod gospođe Kovačević, gde će biti
pozvani i taj gospodin, vaš bivši kolega, i taj Borka Pavićević, ne znam šta ima ona tamo da priča. Pa vidjet ćemo, dobro, da ne... Da, da ne prejudiciramo. Tako je, tako je. Ali suština je, pa zašto ne pozovu one kojima je neko stradao tamo? Tako oni je. Oni mogu najuverljivije da kažu. Tako je. Jer dan danas, ja sam danas slučajno pronašao u novinama, u Čitoljama, gde su oni pomeni, da majka iz Kraljeva, dva sina blizanca, što imali su bili oficiri, ja mislim, što su nastradali na Kosovu, poginuli su u aprilu meseca u roku od dve nedelje, sada obeležava 15 godina parastosom, i muž joj je, vada, nije mogao čovjek da izdrži. I zašto nije otišla televizija RTS-a da pita tu majku koja je dala dva sina za slobodu ove zemlje, šta ona misli o tom američkom pilotu koji dolazi? Pa znate zašto? Mi nemamo prvo taj kult poštovanja. Znači, Srbija nema kult poštovanja svojih ljudi i svojih heroja. Da imamo to, ne bi se to desilo. Sljedeća stvar, mi smo izgubili samo poštovanje. Vara se onaj ko misli da je rat završen na ovim prostorima. Rat traje i dalje specijalnim sredstvima, na snazi je razgradnja svesti. Iz nekog razloga... To su oni javno i rekli. Pa naravno. Tačka 6 nemačkog Bundestaga, promjena svesti srpskog naroda. Ne, pazite ovo, Đorđe, nisu rekli promjena svesti građana Srbije, tu ima i drugih nacionalnosti, nego direktno promjena svesti srpskog naroda. Pa sad ću vam reći, za kompletan raspad Jugoslavije, za sve ratove, znači vi ako pogledate genezu, kako se išlo i šta se radilo, vi ćete onda vidjeti da je posle svih događaja trebao da bude pronađen krivac. I onda je pronađen krivac u srpskom narodu. I onda su krenulo je rastakanje srpskih teritorija. Slobodan Milošević kao bivši predsjednik je prešao, znači, od faktora stabilnosti i mira na Balkanu, došao je do toga da je krvolog, pa je završio u Hagu, proglašen, znači, ratnim zločincem. I sad gledajte kako se to radi. Znači, pošto je političko rukovodstvo proglašeno ratnim zločincem, mi onda idemo u rat. Napadamo jednu državu. Vojska, naravno, brani državu i narod. Ako ništa drugo, to bi uradila svaka normalna vojska na svetu. Znači, ulazimo u rat, sada, pošto branimo taj politički vrh koji je proglašen krivim, onda i vojska biva proglašena krivom. Onda smo svi... Pa, upravo to. I ne samo vojska, nego i policija. I po tom automatizmu vi imate da se sudi kompletnom političkom, vojnom, policijskom vrhu u Hagu. Znači, to nije ništa slučajno. Da li naš narod... ja mislim da naš narod zna, ali ne želi da zna. On je upoznan sa stvarima. Da nijedan sa Kosova Šiptar nije u Hagu osuđen, je li tako? Ne bih znao sada. On je pušten. Da. Znači, ni od strane Hrvatske. Ako gledamo procentualno, najviše je ljudi Srba. Da, ali Hrvati su hrvatski oficiri, hrvatski vojni vrh do nekog nižeg nivoa. On je osuđen za zločin nad muslimanima u Bosni, ne nad Srbima. To je suština. Znači, jest, ali ću vam reći još nešto, verovatno, mislim da znate, ali nije loše da se podsjetimo svi zajedno. Pročitao sam knjigu haškog optuženika Veselina Šljivančanina. I mogu vam reći, čovjek ostane zapanjen nekim činjenicama. Ostane zapanjen činjenicama odnosom države prema pojedincu koji je osuđen. Odnosno prema pojedincu koga pritvara Hag. Znači, bez dokaza, još uvijek sudski postupak je u toku, nije suđenje završeno i tako dalje. Pogledajte što se radi. Znači, država Hrvatska službenim državnim avionom u generalskim uniformama ispraća svoje generale i odvozi ih u Hag. Svi sa Kosova, Ramoš Haradinaj i oni koji su bili osuđeni, po njih je došao, znači, avion predsjednika Nemačke. I nemačkim avionom su odveženi u Hag. Šljivančanin je iz ćelije pritvorske ovde u Beogradu, maltene u šorcu i u majici, trebao da bude isporučen Hagu. To samo govori o našem odnosu prema ljudima. Ne poštujući sebe, ne možemo da očekujemo da nas iko poštuje.
I to treba da naučimo ne samo našu mladost, nego sve naše ljude. Kad budemo, to moraju da shvate i naši političari. Ja verujem da su oni toga svesni. Duboko svesni. Ali treba istrajati na svemu tome. Znači, moraš da imaš samopoštovanje. Ako ne poštuješ sebe, što bi te neko drugi poštovao? Evo kad spomenjate Šljivančanina, jedan detalj. Njegov sin igrao košarku za Crvenu zvezdu pre 7-8 godina i kad je Zvezda igrala u Hrvatskoj, bilo je vrlo opasno za njega da nastupa na tim vrućim terenima. Dokle je to stiglo? Da je i sin njegov bio proganjan. Jeste, proganjan i obeležen, jeste. A inače, kad spominjemo košarku i tu čuvenu Jadransku ligu, svi zaboravljaju da su upravo Hrvati rušili i zemlju i ligu i gađali Divca u Splitu i tako dalje. Pre 3-4 godine, pričamo o Ćirilici, uprava, rukovodstvo te, sad mislim da se zove ABA Liga, je naredilo košarkaškom klubu Crvena zvezda da skine Ćirilicu sa svojih dresova i da moraju da budu latinično ispisani da bi se takmičili u toj ligi i to je normalno ispunjeno. Eto dokle to ide. Znači mi, pošto se radi o regionalnom takmičenju, ja sam išao malo, to sam zanimalo me, nismo dužni, to je drugo da je svetsko ili evropsko prvenstvo, pa da moramo da pišemo. I onda treba pisati na engleskom. Pa ta uniformnost, amerikanizacija sveta. Ali ovo je sad zvanično pismo Republike Hrvatske. Znači kad napiše na adresu, ne znam, Katić, to je zvanično pismo Republike Hrvatske. I mi smo na to pristali. I onda sve to ide, ta okupaciona svest, i kod nas je sve postalo normalno. Pa, američki publicista i politikolog Noam Chomsky je definisao nekih 10 postulata ili 10 stavova manipulacije ljudima. Znači, jedna od tih vrlo značajnih manipulacija jeste neznanje. Jel vi kad pogledate uniformnost obrazovnog sistema, znači šta znači Bolonja, znači kompletna Evropa treba da ima isti sistem obrazovanja, a šta se dešava? I onda pod tim kultom uniformnosti obrazovanja vi onda nemate potrebu da znate svoju nacionalnu istoriju. Ali nije to tako. To je samo slučaj ovde kod nas. Ljudi koji se kreću po svetu, malo pa posećuju te muzeje u stranim državama i tako dalje, vidjeti vrlo često porodice, pogotovo subotom, nedeljom, da roditelji vode svoju decu u muzeje istorijske, da im pokažu, da ih uče i tako dalje. Vi kad pogledate ovde kod nas šta se dešava i koliko se radi o razgradnji svega, bukvalno svega, jer vi, niko nemoj da se zanosi, znači svi segmenti našeg društva su razgrađeni. I ja ne bih zaista volao da budem bilo kome u koži, iz jednostavnog razloga, zato što je to sve haos jedan i sada treba od toga krenuti i napraviti napraviti jednu ozbiljnu državu. A to upravo jeste cilj, pa tako se vlada, tako vi kad dignete pravo na intervenciju i kad kažete da je suverenitet države niži od slobode ličnosti, onda vi možete da intervenišete bilo gde u svetu. Može da vas pozove onaj sa Tajlanda i kaže ja sam ugrožen kao čovek i vi pošaljete bombardere. Znam, to je meni jasno, ali mene čudi da i dalje, slušao sam juče Kostu Čavoško koji kaže u starome Rimu kad su bili izbori, pa je narod da bi glasao za nekog od onih senatora tražio ili da dobije pšenicu ili da dobije neku drugu vrstu, na primjer razonode i tako dalje, a mi danas glasamo na veresiju. To je, ta rečenica mi se... Pa ja mislim kad pričamo o tome, ja mislim da se i da se i svest kod naših ljudi budi, da i ljudi počinju da razmišljaju svojom glavom i da posmatraju šta se nudi, da ne posmatraju samo ljude ili obećanja. Znači, jednostavno, mi moramo da steknemo taj da kažem, pozitivan trend i da razmišljamo o sebi. Ne da nam neko obećava kule i gradove. Na kraju krajeva, ko kaže da mora da traje mandat, ne znam, 4 godine i tako dalje, ako ti ne radiš svoj posao. Šta znači te izjave, ne znam, ja radim ceo dan. Možete da radiš do sutra ako nema rezultata rada.
Znači, to je jedna demagogija. Znači, mi jednostavno moramo da sve, ja ne kažem, mladost je sama po sebi lepa i tako dalje, ali taj spoj životnog iskustva i mladosti, to je dobitna kombinacija. Znači, vi ako pogledate koliko stvari je nerešeno i šta sve treba uraditi i koliko se, pa evo, samo posmatramo rušenje Stelta. Koliko je tu bilo manipulacija? Koliko je tu bilo obmana? I ne samo na domaćem nivou, na svetskom nivou. Amerikanci su snimili film gde se vrteo film kako je zahvaljujući modifikaciji stealth srušen. Dotad je harao u ratovima Paname, Iraka, ne znam ovo i tako dalje. I onda se desila modifikacija, pa je zahvaljujući toj modifikaciji srušen stealth. I mi onda kažemo, čekaj, pa to je laž, to nije tačno. E onda mi, za Boga, mi ne razumemo šta se radi. To je agitprop prema Amerikancima, to je antipropaganda, jer oni su nama rekli stealth je nevidljiv, a mi sad kažemo mi smo vam srušili avion, a ko smo to mi? Da. Ko je to mi? Ko to priča u naše ime? A ako je to tako, odakle onda potreba da se na desetogodišnjicu obaranja stealtha poslužilac na sistemu izvodi napolje i traži se od njega da pred nekim ljudima pomene da je prelemljavao otpornike, kondenzatori i tako dalje. Šta to znači? Šta to znači? Mnogi nisu prosvećeni, ne samo u vojnoj sredini, svuda. Znači, ne vide šta znači družiti se sa takvim likovima. Ne vide kuda vodi ta priča. Ovo što vi kažete, i pričali smo o američkom pilotu. Zamislite vi koji je to apsurd. To je kao kad biste vi sada bili pozvani da držite neke tribine i predavanje u Americi. Tako je. Ili pogledajte našeg pilota Emira Šišića. Kvizu, da. Pogledajte našeg pilota Emira Šišića. Jeste. Branio svoju državu. Helikopter povredio vazdušni prostor tadašnje Jugoslavije. Upozoren da ga napusti, nije ga napustio. Srušen helikopter, čovjek robio godinama. Ali ovo je vreme apsurda. Taj koji je u to vreme vedrio po Sloveniji, onaj Jelko Kacin, i pravio čuda, on je danas neki funkcioner te briselske administracije i on je izjavio da je Vladimir Putin isto što je bio i Slobodan Milošević. Eto, on je... Pa počinju sada da ga porede, naravno. On je smislio kamo sreće da su bili u isto vreme. Možda bismo imali bolje Ne, pa evo, svet se sada suočava i video je šta znači kad imamo jednu svetsku silu. I video je kad je u tom sistemu poremećena ravnoteža, šta znači mogućnost da intervenišeš gde hoćeš, a u stvari zašto intervenišeš? Pa čisto zbog ekonomske koristi. Sve je jasno. Mislim, situacija potpuno jasna, metodologija jasna. Uvešćete zemlju u sankcije, ekonomski je iscrpeti, posle toga ćete je uvesti u rat, dovesti je do siromaštva. Naravno, ne možete da se vi suprostaviti kao mala zemlja. I do koje spoznaje dolazimo? Pa da Amerika generiše sama svoje protivnike i da generiše terorizam. Tako je, da bi mogla da opstane i da hara ovim svetom. Tako je. Gospodin Ančić, bilo nam je zadovoljstvo da večeras budete gost emisije Duša Ćirilice. Poštovani slušalci, nadam se da smo bili zanimljivi kao domaćini. Moje ime je Miša Kojić, nadam se da ćete nas slušati i kroz 7 dana. Hvala lepo i prijatno.